današnjoj epizodi Pekarske priče prezentovat ćemo dve smeše za mafin. U pitanju je mafin smeša i čoko mafin. Univerzalna smeša za izradu mafina i biskvitnih korica, odnosno patišpanja. U velikog interesovanja ove vrste poslastice Pip je razvio gotovu mafin smešu koja se odlikuje jednostavnom i brzom pripremom. Za izradu mafina i svih proizvoda od mafin smeše potrebno je samo dozirati vodu i ulje, što daje veliku prednost u izradi, jednostavno za rad i u pekarskim proizvodnjama i u poslastičarskim proizvodnjama. Nakon 5 minuta mešnje ili miksanja dobili smo jednu homogenizovanu masu koju nalivamo direktno u kalupe i možemo preći na pečenje. Krećemo sa pripremom i izradom čoko mafina. Receptura je ista. Na kilogram praškaste mase dodajemo 400 grama ulja i 350 grama vode. Čoko mafin u sebi sadrži od 5 do 7% čokoladnih mrvica, odnosno komadića čokolade. Tako da u suštini nije ga ni potrebno nakon pečenja filovati sa dodatnom čokoladom. Krećemo sa filovanjem. U slučaju da vam ostane viška mase mafina ili čoko mafina, uvek možete iskoristiti za još koju aplikaciju. Mi ćemo našu preostalu masu iskoristiti tako što ćemo napraviti jedan voćni tart, odnosno čokoladni voćni tart u kombinaciji čoko mafina i termostabilne višnje. Druga kombinacija sa mafinom će biti jabuka mafin. Takođe, na ovaj prečnik pleha stavljamo 350 grama fila, odnosno jabuke, i 350 grama mafin smeše. Peć smo podesili na 180 stepeni. Mafine pečemo do 18 minuta. Voćne ili čokoladne tartove, odnosno kolače, se peku par minuta duže, znači do 25 minuta.